Grad Pirot ima sjajnu saradnju sa Ministarstvom za brigu o selu. Na poslednjem konkursu, bespovratna sredstva za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom dobila su još tri mlada bračna para iz Pirota. Mi smo s ovim tri kuće koje smo dobili prekjuče, ukupno imamo 38 kuće koje je Pirot dobio. Znači, sredstva za kupovinu kuće u selima Pirotske opštine, grada Pirota. Sada su dobili iz Berlovca, iz Dvora i Blata. I meni je drago da imamo još dva zahteva kod ministarstva, a 7 ili 8 se već pripremaju. Znači, da je zainteresovanost naših sugrađana da kupe kuću na selu ogromno. I moram da priznam da smo mi u ovom delu Srbije lideri po broju dobijenih sredstava za kupovinu kuće na selu. I to je i sam ministar rekao da je Pirot kao grad shvatio ovu akciju vrlo ozbiljno, što se pokazalo i normalno i brojem ljudi koji su dobili sredstva za kupovinu kuće. Ugovori u Beogradu već su potpisani. Tri mlada bračna para u svoje nove kuće useli će se uskoro. Mi popišemo ugovor u Beogradu, pa onda ovde kod notara, onda dolazi i prodavac kod notara i posle toga, a pre toga nama ministarstvo uplati sredstva u budžet naše opštine. Mi to posle toga direktno uplaćujemo prodavcu, ne ono kupcu, i podno posle toga oni se useljavaju te kuće i ja im ponovo kroz te priliku da čestitam na dobivanjem sredstava za kupinu te kuće, da im želim puno sreći da te kuće koje kupujemo na selu i ti mladi ljudi da budu puno dece. Kako je Panajotović istako reči o značajnim sredstvima, u Pirot se do sada kroz ovaj projekat praktično slilo 380.000 evra.